Zdravo svima, dragi moji sanjari, dobrodošli u moj današnji video. Moram da priznam da sam jedva čekala da snimim ovaj video, zato što mi je ovo zaista omiljeni deo godine, kada se približava Božić, jedan i drugi, s obzirom da oba slavimo u mojoj porodici, Nova godina i jedna i druga, moj rođendan i rođendani najbližih članova porodice, s obzirom da je nekoliko nas rođeno u januaru. U današnjem videu ću vam pokazati favorite meseca decembra ili praznične favorite. Nešto što jednostavno je prešlo u tradiciju kada je decembar mesec i kada su praznici u pitanju. To je ono što svakog decembra kupujem i što se mora naći na mojoj trpezi ili u mom domu. Odakle da krenem? Hajde da krenem od ovog divnog cveća koje pored mog doma krasi ovaj video. Ovo je tradicionalno božićno cveće koje sam pre imala prilike da vidim samo na filmu. I kod nas su se prodavali ovakvi veštački cvetovi i koristili su se za prazničnu dekoraciju doma. Ovo je potpuno prirodno. Imala sam ga i prošle godine i pretprošle, ali ove godine je najveće. Nešto što također jako doprinosi čitavoj atmosferi doma i praznika i što dodaje na toplini su sveće. Sveće obožavam, veoma ih često palim. Od svih sveća koje sam probala, najbolje su Bath & Body Works. Njih sam i ove godine kupila u 3 mirisa, sve ću vam pokazati. Champagne Toast. Ovako izgledaju. Imaju trostruki plamen. Champagne Toast je moja omiljena sveća i ona može da se koristi tokom cele godine. Oni su sad uradili u prazničnom pakovanju, ali miris potpuno odgovara i proleću i letu i svakoj sezoni, jer nije pretjerano sladak, ima svežinu, zaista je upečatljiv. Ove sveće su izuzetno jake i bukvalno vam cela kuća miriše na njih. Aloha Kiwi Passion Fruit, ovako izgleda i unutra je zelena. Potpuno sveža miriše. Ima tu notu tropskog voća, ali je dosta svežija od Champagne Toasta. Ima i onako je malo i kiselkasta, a potpuno je egzotična. I treća, koja je slađa od ovih i potpuno je ženstvena, u roze pakovanju i roze je unutra. Miriše kao kod nas recimo puding od jagode. Uopšte nema onaj veštački miris jagode, već jestiv. Ne znam kako bih to objasnila. Potpuno miriše jestivo. Da, kao puding od jagode. Predivno. Ovu jedva čekam da zapalim. Inače, Talija je prokomentarisala da joj je ova mnogo slatka. Znate koliko volim da kuvam i znate da za Božić pravim dosta kolačića, uglavnom onih suvih. I obavezno se na mojoj trpezi moraju naći i breskvice, tako da je pekmez od šljiva nezaobilazan na mojoj trpezi. Jer punjenje za breskvice pravim sa pekmezom od šljiva. Linolada od kokosa. S obzirom da pravim i neke kolačiće koji su suvi, uvaljani u kokos i premazani su unutra ovom linoladom. Mnogo je volim, ukoliko niste probali, obavezno je probajte. I apsolutno, moje najveće otkriće od kad sam se doselila u Ameriku je ovaj italijanski krem od pistaća. Čak i moj muž koji je Italijan nije ga probao u Italiji, već ovde. Taj krem je preciznije sa Sicilije, oni koriste dosta pistaća. I ovaj namaz se koristi za panetone. Ovo su panetone. To je inače tradicionalna italijanska božićna torta. Oni zovu torta, mi bismo to nazvali kolač. Izuzetno je zahtevna za pravljenje.
Testu je potrebno od 8 do 11 sati narastanje, zato ona kasnije bude potpuno vazdušasta, mekana, nežna. Unutra ima suvo grožđe i komadiće citrusnog voća. Preukusna je, odlično se uklapa uz šolju čaja, a uz ovaj namaz fenomenalna. Tako da ako nađete panetone i ovaj namaz, obavezno probajte i javite mi šta mislite. Kad smo kod hrane, postoji još nešto što krasi naš dom, tačnije našu jelku za vreme praznika. U pitanju su čokoladni ukrasi za jelku. Najviše volimo da kupimo Kinder ili Lindt. Ukoliko nađemo Kinder, kupimo Kinder, ukoliko nađemo Lindt, kupimo Lindt. Ove godine su to Kinder figurice. Zašto samo ova dva brenda? Zato što tokom svog odrastanja, kada sam kupovala te jestive ornamente za jelku, oni predivno izgledaju s polja i onda kada otvorite, to je neka najgora, gorka, kisela čokolada koja uopšte nije jestiva. I sigurna sam da su sva djeca izbjegavala to da otvore, zato što ta čokolada je bila sve samo neukusna, a s polja je izgledala najdivnije moguće. Kada smo kod ovih ornamenata, oni izgledaju predivno i preslatko i preneodoljivo, a kada ih otvorite, bukvalno su kao Kinder jaje, s polja mlečni, unutra beli. Preukusni su i ovi i Lindt, s tim što ako bih morala da biram, to bi naravno bili Kinder, jer je ukus bukvalno kao Kinder jaje, samo što nema igračkicu unutra. Prošle godine me Talija pitala da joj kupim nešto što bismo stavili na našu božićnu trpezu. Verovatno je čula za to u obdaništu, to u našoj tradiciji nije toliko poznato. U pitanju su ovi Celebration Crackers. Oni izgledaju ovako. Tada sam prevrnula sve da ih nađem i već su bili rasprodati. Njih možete naći uglavnom mjesec dana pred Božić, nekoliko dana pa i do 2 nedelje pred Božić su bukvalno svuda rasprodati. To ovako izgleda. Napravljene su kao ove bombone od kartona i zavezane su mašnicom sa jedne i sa druge strane. Poenta je da stoje pored tanjira na trpezi i, na primjer, vi uzmete ovu jednu, uhvatite za jedan kraj, a osoba koja sedi pored vas uhvati za drugi kraj i kada povučete to, naravno svako ka sebi, onda ova bombona pukne i u njoj se nalazi neko malo iznenađenje. To je uglavnom neka sitnica. Neka to bude društvena igra, ne ljuti se čoveče ili kockice za jamb ili neki privezak. Predivna je tradicija i mislim da ovo može i da se napravi. Ali ja sam našla ove, toliko mi neodoljivo i rustično izgledaju da sam ih kupila i ona se oduševila. Htjela odmah da ih otvorim. Na mom spisku svakog decembra se nalaze i božićne čestitke. Ove godine one ovako izgledaju. Mislim da je jako lepo da se održava ta tradicija, da jedni drugima pišemo pisma i šaljemo čestitke, kao što je i fotografija lepša kada se uradi nego kada je vidite na kompjuteru ili u telefonu, kada je opipate i kada je držite u ruci ili u albumu lepša je, tako su i želje lepše kada se napišu na čestitkama. Talija je željela da pošalje svojim drugarima, tako da je odabrala sa svojim ocem ove. Ne znam da li možete da vidite, imaju gliter po sebi. Iako su u Americi tradicionalni, oni ružni džemperi, tako se zovu iako ne moraju biti ružni, ja ipak ove dane provodim u rolkama, uskim rolkama. Ovo je verovatno najlepša rolka koju sam ove godine kupila. Kupila sam je u TJ Maxxu. Ona je pink, znate koliko volim pink boju i koliko imam pink stvari. Predivna je, može da se nosi na neke pantalone, a može i na neku elegantniju suknju. Zatim crvena. Crvenu sam kupila u Zari. Zarine rolke jako volim. I ove godine sam kupila ljubičastu. Ove 3 boje nisam imala, tako da su mi upotpunile moj zimski garderober. Također, još jedna stvar koju sam zavolela, a nisam volela kao mala, mama me grdila da uvek idem gola i bosa, čarape i hula-hopke podnosila nisam. Tako mi je stvaralo neki osjećaj neprijatnosti, nelagode.
počela sam da ih volim i posebno sad kada imam svoju partnerku u zločinu Taliju, onda obavezno kada kupujem čarape, kupim i njoj i sebi neke lepe. Sebi sam ove godine u Calcedoniji kupila ove, pokazat ću vam fotografiju sa strane. One imaju velvet mašnu koja stoji iznad pete, tako da ako nosite visoke potpetice, to izgleda toliko ženstveno i elegantno. I ove sitne mrežaste, koje su lepe ukoliko se nose visoke čizme i neka kraća haljina ili suknja. A njoj sam kupila čarape koje bih sebi kupila sa junacima iz jednog od mojih omiljenih Disneyevih crtanih filmova. U pitanju su mačke iz visokog društva. Također mačka iz visokog društva. Ona me je pitala zašto ova mačka nije ista kao ova. Voljela bih da mi napišete u komentarima šta je to što vi obavezno svakog decembra ili u prazničnim danima morate pazariti i morate imati u svom domu. Ljubim vas i volim, uživajte u ovoj prazničnoj čaroliji, mislite pozitivno, budite jaki i od srca vam se zahvaljujem na ljubavi i podršci. Ukoliko vam se dopao ovaj video, ostavite mi like i pritisnite subscribe kako ne biste propustili ni jedan od narednih videa. Ljubim vas i volim i mi se družimo sutra.